tiče nuđenja mita da se neki predmet dobije drugu formu od one prave, koja je faktička, koja je potkrepljena dokazima, toga je bilo i bit će dok je policije, tužilaštva i pravosuđe. To ništa nije sporno. E sad, stvar je samo u samim ljudima, odnosno akterima tih događaja koji sprovode i primenjuju zakon u borbi protiv kriminala. Znači, od njihovog karaktera, morala i opredeljenosti da profesionalno obavljaju svoj posao. Što se tiče ovog malog, za mene je mali, Milenkovića, po godinama kad mislim, on je vrlo kontroverzan u smislu svog rata. Ja imam pouzdane informacije, koje naravno dobija čovek sa ulici. Ja sam ipak proveo 30 godina na odeljenju za krvne i seksualne delikte, znam, poznajem mnogo ljudi, ne samo kriminalaca, nego ovako ovi što kažu ljudi koji poznaju gradske prilike, koji su dobro informisani i to su sve različiti izvori i daju vrlo oprečna mišljenja vezano za ovog malog Sentu. Od toga da je bio u ljubavnoj vezi sa rođenom sestrom Darka Šarića, pa čak da je primorao i na abortus, da je pomagao tom Šarićevom klanu, da je sa svojim nekim kolegama iznuđivao pare od ljudi, davao pod kamate, čistio jednu stranu ulice, drugu stranu ulice je pokrivao i još bezbroj kakvih svinjarija. Sad, što se tiče Jovanjice, tu se mnogo umešala politika i to je ono što nije dobro. To tužilaštvo mora da preseče jednostavno, da zabrani mešanje u rad službi koje se bave utvrđivanjem istine, prave istine vezano za Jovanjicu. Tako da meni je isto nenormalno da ljudi iz takozvane opozicije srpske dolaze na sud i na neki način vrše pritisak na sud, daju podršku tom Senti i tom policajcu nekom Mitiću tamo i tako dalje, na vrlo jedan neprimjeren i primitivan način. To tužilaštvo ne sme sebi da dozvoli. Tužilaštvo isključivo treba da se rukovodi kako se zove materijalnim dokazima i rezultatima istrage do kojih je istraga došla tokom sprovođenja određenih mera i radnji koje su u skladu sa zakonom. Ne možemo da im branimo, ako neko želi politički da izlešinari, da se ogrebe o tuđu slavu, ne možemo zakonski... Ne smeju u sud da dolaze. Znači, sud je prvo jedno mesto gde treba dokazi da budu glavna stvar u radu suda. Znači, izvedeni, zakonom izvedeni dokazi. I tu je kraj svake priče. A da iz publike ustaju političari i da dobacuju, da vređaju, da na neki način vrše pritisak na tužilaštvo, na sud. Jer znate kako, te sudije i tužioci razmišljaju šta ako ovi sutra dođu na vlast, šta će s nama da bude. To je, nažalost, takva klima u našem društvu. Zato što je sve uslovljeno, nažalost, voljom političkih nosilaca političke vlasti. A ja bih rekao nosilaca političke sile u ovoj zemlji. A to je u svim državama koje na sve liče, ali ne liče na pravnu državu kao što je naša država. Mi smo jedan obični provizorijum i ništa drugo. Partijska je jedna država sa partikularnim interesima i zato prolazimo kako prolazimo. Opet da se razumemo, među prvim političarima koji se umešu u ovaj slučaj bio je Aleksandar Vučić. Ničim izazvan. Pa, sad ćemo, nije istraga, nije utvrdila da li je on umešan ili nije. On je glumio advokata i rekao, pa dobro, nije ubio 700 ljudi, šta ako je tamo nađeno par tona droge. Evo kad smo kod činjenica. Znači, da se razumemo, nije samo opozicija, nego i režim i tekako. I Vladimir Đukanović koji je baš advokat u tom slučaju. Jeste, jeste. Činjenica je tri puta veštačena i da je tri puta utvrđeno da je u pitanju droga. Kako vidite tu akciju Pravda za Jovanjicu, gde to predstavljaju kao industrijska konoblja koja je eto malo se...
Zato šta, ceo taj... Malo se je pogubila. Ceo taj, da kažem, pravni narativ prebačen je u medijski. I to je najveće zlo. A medije, zna se ko kontroliše u ovoj zemlji. 80% medija kontroliše aktuelna vlast. I tu nastaju pravi problemi. Ja opet kažem da pošteni policajci su radili na tome, pošteni pre svega, tužilac, da se samo rukovodio rezultatima iz istrage i veštačenjima, forenzičkim veštačenjima. Je li droga, nije droga, koliko je ima i tako dalje. E sad, šta je tu problem? U ovom predmetu se ne zna gde je ta droga prodavana, jako je prodavana i kome je prodata. To je osnovno pitanje. Kao što nikad nismo saznali ono oružje iz, sa zapadne tribine Partizanovog stadiona, ne znamo koga je nabavio, koga je platio i čemu je namenjeno bilo. Znači, ostaje sve nedorečeno. A to je posledica što nismo pravna država. Što nemaš pravu policiju i što nemaš pravo tužilaštvo. To je, Ljubo, osnovni problem. Jer se ti ljudi delegiraju iz političkih partija na ta mesta. Kako može načelnik četvrtog odeljenja Beogradske policije, to je elitno jedno odeljenje Beogradske policije, da bude u ljubavnoj vezi sa jednim od najvećih narkodilera u ovom delu Evrope? Sa sestrom. Sa sestrom Danijelom, da. I da on ne snosi nikakve konsekvence i posledice zbog toga. E, ne možeš se ti onda pozivati na pravdu i na zakon kad se ti nepravno ponašaš. Zamislite sad neki policajac u Americi koji je iz FBI-a ili DEA koji su proganjali onog Guzmana Čapa, da je jedan neki od tih operativaca njihovih bio u ljubavnoj vezi sa njegovom rođenom sestrom. Šta, on bi dalje ostao da radi to? Pa nikad. Otišao bi na robiju. E, to je ono što je kod nas problem. Imamo negativnu selekciju kadrova, koja je uglavnom da se ljudi delegiraju iz određenih političkih partija na bazi poslušnosti i odanosti vođi političke partije. To je osnovni problem. Tako da u strahu je i policija, u strahu je i pravosuđe, odnosno tužilaštvo. To je, Ljubo, osnovni problem. A ovo su sve ostalo, što bi rekao Đorđe Balašević, nijanse. Sve su ovo to nijanse. Da li je Senta napisao ovo, rekao ovo, Vučić rekao ovo i tako. To su nijanse. Gde je tu tužilaštvo u celoj priči? Ovde tužilaštvo vodi glavnu reč, odnosno tužilac koji duži taj predmet. On treba da da odgovor na sva ta pitanja. Državni tužilac. A ne ni Vlada Đukanović, ni Vučić, ni Senta Milenković, ni Dijana Hrkalović, ni niko. Nego državni tužilac. Njegovo veličanstvo, državni tužilac, treba da izađe na konferenciju za štampu i da kaže to, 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 to. Ili ima elemenata za podizanje optužnog predloga, nema elemenata za podizanje optužnog predloga. Predloga i završena priča. Dok se tako ne bude funkcionisalo u ovoj zemlji, možemo samo, Ljubo, ovako pričati, prepričavati, šta je ko kome rekao, zašto je rekao i tako dalje i tako dalje. Tužilac mora da izađe, pa taman i ako je predsjednik Republike umešan u tu stvar, mora da kaže. Imamo dokaze, imamo svedoke, imamo kupce te droge koji ukazuju na to, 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 na te i te ljude. I završena svaka priča, a onda da se sprovede prava tužilačko-policijska istraga čiji će epilog se završiti na sudu. Jednostavno i prosto, Ljubo. Ništa tu nema, velike druže, filozofije.